pogledom tražim znak. Srce mi lupa, tajna ostaje. Poklon mi šapće, ali molči on. Ko zna šta nosi, strah ili sreću to. Prstima pipam i vice sve. Iščekujem, nadam se čudu ja. Nepakirana mašna. Ruka ne pruža, skriven dar. Čekanje slatko, ne znamo šta je tu. U kutiji tajne šta donosi to. Jel u njoj ceo svet ili samo broj? Za tren očekujem radost ili bol. Zar tajna veo da otkrijem ili ne? Da li da sklonim taj odelac reć? Šuškanje papira treptaju srcu mom. Dar koji čeka, tišina govori tom. Šta li me čeka, nestrpljiva duša strepi. Hoću li smehom zvezde noćas zazvati? Bila je san ili java, taj paket tiho šapće. Zavoj je čvrst, ali ruke su jače. Otkriti sad ili čekati dan, kad srce luči da će znati sam. Tajna je slatka, ali slađa je nada. U tom danu osjećanja se kradu, papiranja se kradu. Šušti, dar je u tmini. Traži ruke, a ja usno ljubim. Kutija šaptom, srce mi dira. Jel san il java, ko će sad znati? Da li je suza il smeh što će poteći? Kad otkrijem šta je unutra, da li ću poleteti?